Kompanija TMS Inovacijen centar Fakulteta bezbednosti u Beogradu pokreće serijal kurseva na temu bezbednost poslovanja. Bezbednost poslovanja nije nov pojam niti nov koncept, ali predstavlja jedan drugačiji pristup u odnosu na sve dosad prisutne pristupe na našem tržištu privatne bezbednosti. Taj pristup je podrazumevao holističko sagledavanje svih bezbednostnih rizika koje potencijalno ugrožavaju određenu kompaniju, od aspekata fizičke i tehničke bezbednosti, pa sve do bezbednosti zdravlja na radu, rizika od kriznih i vanrednih situacija, rizika u obradi i zaštiti podataka, rizika od pravne neusaglašenosti i nepoštovanja standarda i mnogih drugih. Ideja našeg kursa je da prenesemo osnovne znanje, principe i tehnike corporate security ili bezbednosti poslovanja. Sljedeća ideja je da kada polaznici usvoje najvažnija osnovna znanja i upoznaju se sa principima i tehnikama corporate security-a, pređemo na napredne nivoje kurseva u kojima će oni steći i konkretna znanja kako bi uspeli da na neposredan način podignu nivo bezbednosti u svojim kompanijama. Vidimo se na TMS Akademiji.